Nastavljamo naš jutarnji program. Ministar prosvete, ovoga jutra naš gost, gospodin Mladen Šarčević. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje. Ministar, nekako ćemo završiti ovu školsku godinu, ali šta nas čeka od septembra? Najave su da se očekuje novi talas koronavirusa. Sad možemo da se pripremimo. Jel imamo sad vremena? Da li će biti to odeljenja od polovine đaka, neće biti stara. Moramo se pripremiti kao da će sigurno doći taj novi talas koji možda bude i jak, možda bude i slab. Tako je. Pa evo vidite, kad smo ušli u ovu priču, bili smo svi iznenađeni i sve mora se dešava u brzom hodu. Mislim da smo se i kao država i pojedinačni sektori dobro snašli. Poredići sa onime što su mnoge evropske zemlje radile na svim nivoima, da li je to medicinska oblast, da li je to trgovina i snabdevenost, da li je to obrazovanje, pokazali smo se kao jedna vrlo organizovana država. Može priča ko šta hoće, ali ima tu uporednu analizu svega. To je bilo sve preko noći, dakle, organizovano za tri dana. A mi smo imali manje od dva dana da krenemo nastavno na daljinu, ali smo uspeli da dignemo sve to na nivo koji niko ne u Evropi nije probao. Evo, odakle su se javljali ljudi? Evo, u Hrvatskoj je bilo samo prva četiri razreda. Tako je. Niko nije ovako sveobuhvatno napravio online nastavu kao sam. A nije zato što su loše procenili neke moguće scenarije. Ja sam pratio što kaže i naša nauka, pratio sam što kaže svetska nauka. Imali smo dosta instrukcija i od Nemačke akademije nauka Leopoldine. Znači, sve to dostupno. Ali vi ste kreator politike obrazovne. Vi pravite strategije i u normalnim uslovima pravite i u ovim kritičnim i kriznim uslovima. Imate krizni menadžment. Naš krizni menadžment je postavio priču dobro. Zašto? Zato što smo hteli da svu nastavu završimo do kraja maja. Ja sam imao raznih oponenata i u zemlji ovde. A gde žurite, ministre? A što nam uzimate uskršnji raspust? A šta možda radite seste sedme nedelje u Srbiji da imate raspust? Gde ćete putujete? Sedite kući pored televizora i bolje da smo to vreme iskoristili kao što jesmo. Ali smo celu priču doveli u bezbednije okolnosti. Jer svi znamo da od 1. juna je bezbednije nego od 15. maja. Ali smo uspeli zato da dignemo sa RTS-om. Ja sam razgovarao sa svim drugim televizijama. Tako da je RTS zaista bilo kao nacionalna kuća i dužna neku ruku da bude prva. Ne samo kanal RTS-3, nego i dvojku smo uzeli. I RTS Planeta. Tako je. Uzeli smo, RTV Vojvodina se ponudila zbog manjina. Mi smo digli nastavu za... Čak i lokalne stanice su za manjine. Lokalne za manjine su bile u Pazaru, u Bujanovcu. Čak ste imali nastavu za migrante. I za migrante. I hajde da pojasnimo s tim da smo... I za nastavu za našu djecu u inostranstvu. S tim da smo čuli neka mišljenja kako se nije mislilo na unutrašnje Srbije, na manjinska... Dakle, to je sve bilo pokriveno. Dakle, važno je sad to negde zvanično samo da kažemo nekomu kome nije znao. Da je kao to sve u redu. Nije u redu. Možda bude udžbenik neki pre 8 godina. Šta se tu dogodilo? I to smo videli da... Dogodilo sam to juče dao saopštenje. Znači, sad ću odgovoriti Hrvatskom nacionalnom vijeću da se, hvala Bogu, profesorica ili profesorka kako god, znašla dobro. Ali ne možete da veličate udžbenik koji je nekom promakao pre 8 godina. To je bilo, pite Boga, dva ti direktora tih zavode se menjalo i dva ti ministra unazad. A niko nije obraćao pažnju. Znači, tu su vam bila priča o Janičarima koja je nakaradna priča, o Nediću nakaradna priča. Šta je bilo s Janičarima? Je li dalje su Janičari pozitivni? Danak u krvi pozitiva? Ono što je do sad bilo nemoguće, jer vi po zakonu onda pravite oštetu ne znam kom izdavaču. Ali mi radimo nove nastavne planove programe i stigli smo do 6. razreda. Znači, ovo je sve nacionalna istorija koja je već negde savremenija i sve se nalazi u gradivu 7. pa 8. Da ne bi to čekali. Znači, mi smo prošle godine izmenili zakon o udžbenicima gde postoji nova kategorija, to je katalog udžbenika i svi udžbenici koji su odobreni moraju na katalog. Oni bi trebalo da prođu dosta trijaža, recenzensku, samo izdavača, znači, koji bi to krenuo. U Vojvodini zbog manjina, to je ovaj Vojvođanski pedagoški zavod. Znači, imaju nadležnosti isto ko ja. Ima Republički zavod za unapređivanje, vaspitanje, obrazovanje, sve te komisije. Znači, ministar je Nacionalni prosvetni savjet. Ko očekuje da će ministar uzme sve udžbenike, čita i da traži greške? Pa šta radi ti ljudi, su plaćeni svi za ovo. Ali pošto ovo je bilo dostupno i javno pa po televiziji, videlo se svašta. Dakle, ministar, ovaj period iza nas koji je zapravo bio kritičan, iskoristili smo da vidimo sve propuste koje ste i sad i mogli sami da uočite. Ja te propuste znam, ali ne možete ih rešiti lopatom, morate zakonski. Kad vam neko kaže, a šta će matura, izvinite, to je u zakonu. Šta znači, vaše dete ne upiše željenu školu, imate pravo tužiti državu. Nije uradila posao po zakonu. Ne može neko da uči ministar koji 40 godina radi šta piše u zakonu. Ipak je bilo najmanje napada na
školstvo u vreme... Dobro, bilo je čak mnogo više pohvala. Ali ajde se mi vratimo u realnom životu. Ono ste me pitali. Znači, postoji znači, na scenariju koji je do kraja maja zahtevao da završimo redovne obaveze nastave, zaključno sa svim fakultetima. I mi smo odlično komunicirali sa studentima, sa rektorima, sa svim ljudima na visokim strukovnim akademijama, sa srednjim obrazovanjem, gimnazija, dualno, srednje stručne škole. Ostaje delovi prakse nezavršeni. Ali imamo leto, imamo delove avgusta, imamo nekakve postanastave subote. Znači, mi smo sve to stavili u scenariju. Desio se upravo kod suseda da su oni planirali da decu vrate 11. maja u nastavu. Znači, ja nisu završio što su mi završili. Da bi mogli da položu mature, to nije pitanje uopšte u Evropi postojaca. Oni imaju ozbiljnu državnu maturu koju mi tek za 2 godine imamo. Ovo je jedina poluekstena priča mala matura koja mora se uraditi jer to je možda kvalitetnije nivo govora. Jer to mogu da kažem da će ove godine biti mnogo kvalitetnija i bezbednija. Ali smo, eto, ostavili priču u bezbednom kodu. I od 1. juna svi dolaze u nekim malim grupama pojedinačno. Neće biti nikakvi rizika. Naravno, svi će se disciplinovo ponašati. Ja sam im dao uputstvo odavde pa do onog zida. Drugo, ja ću od 1. juna non-stop biti na terenu. Nosto ću biti ovdje. I pratit ćete situaciju na licu mjesta. Ići ću sa mojim saradnicima od juga, istoka, zapada, jugozapada Srbije, da lično vidim aktive direktora, pripremljeno, znači to zaista se ne prepušta slučaju. Tako sam radio do sada. Šta je tu dobro? U Hrvatskoj su 11. maja pozvali decu da se rata nastavi i pojavilo se manje od 2%. I šta ćete sada raditi? Niste nastavu završili, idete nekakvu maturu, imate... A imaju pravo roditelji da puste ili da ne puste decu u školu? Pa roditelj je taj koji ima, ali ako je nastava osnovne škole zakonom propisana kao obavezna, onda mora da ide, onda snosi sankcije. Kod nas srednje nije obavezno, u većini evropskih zemalja jeste, mi se trudimo kad bude izmena ustava da to izmenimo, jer smo došli do toga... Da i srednja škola bude... 80 i skoro 7,8%, mi smo postigli... Završi srednju školu. Tako je, koji već malo je da dostignemo pune kapacitete. Ali mora se promeniti neki zakoni. I zato vam kažem, prva nedelja je posvećena maturantima malim i velikim, zaključivanje, popravljanje ocena, nekakve probe za male maturante, prava završna matura, to je odbrana rada i oni par predmeta koje rade u svojim srednjim školama, opet u različito vreme škola to organizuje od 8 do 8 uveče. I naravno zaštita, dezinfekcija, sve to ide svojim tokom. Znači mi smo tu radili za vrtić i tamo da je proklizalo isključivo Vlasotince. Šta se to dogodilo, ministre? Pa desilo se da je došlo do testiranja ovih zaposlenih i da nisu stigli nekoliko testova. A direktorka je jedna od tih žena koja nije stigla te stavila u raspored. Znači imala je 5 dece, mogla staviti koga je htela. Vrlo iskusna žena, to je njen propust. Druga stvar, direktorka Doma zdravlje dobila rezultate za kašnjenjem uveče, kasno, 23 sata. Pa izvini, molim te, pusti poruku. E ti problem da neko budiš u zlo doba, a znaš o čemu se radi. A čija se tu odgovornost? Kako će to... Ja odgovornost direktorke vrtića uzimam kod sebe. Ja sam počeo. A neka vidi, ja sam rekao Lončar, izvoli, vidi šta će sa ovime, nema on ingerencije. Kogod ima, zvao sam lokalnu samupravu, izvolite, rešajte to. I ta je stvar. Gde god je bilo ono, ljudi su zvali ministarstvo. I meni su zvali, recimo, iz Bora prošlo nedelju uveče, slobodno. Svi znaju da mogu zovu kad doći. Da, vidim, imamo takvu staciju, koliko objekata, koliko osoba eliminište. U Majdepeku, mala varoš, nema početka rada 14 dana. Znači, svugde, bile je pokušaj noće su vranju. Mi smo onda stavili na sajt to. Nema uopšte, svaku stvar. Zato što su muževi neki vaspitačica bili, ali malo dece dolazi. Eliminiše 2 objekta, jer vrtići su u opštini centrala i izvojni objekti. Znači, ako ta dva eliminište, pa usmerite decu, imate čisto stanje. I imamo procedure, jer vama može se desiti da ste ušli čisti. Odnosno negativni. I imate PCR 3 dana, 72 sata, tako. Posle 5 dana ste bili negde, poneli to, a zato nose maske i sve rukavice ostalo, čak ne primu vizire. I zato postoji procedura, ako se posumnja, ti si izdvojen. Ta trijažna sestra je čak sam uzela papir od roditelja i njeno nije ni da uzme dete. Tako da su to laži. To je sve što je pokušano je uradio bivši predsjednik opštine iz čisto političkih razloga. Ona je i dala izjavu da samo što je došla na posao da je dobila tu informaciju i da je izašla i vratila se. Ne bi komentari su krizni štab Vlasotinaca, oni su sami sebe sve zarazili za Uskrs i pukli. Traži da im Republika drži još mere. Znate, te iste direktorke su još iz perioda kada je taj sadašnji predsjednik opštine digo na Facebook i na kariko od komarca magarca. To je bilo 15 minuta tog minus vremena koje nije stigao rezultat i to greškom ove koje govorim iz Doma zdravlja. Ali je ova direktorka isto mogla da ovo eliminiše. Znači nije bilo kontakta, a korona u vrtiću, ludilo, što ste pustili? Znači čista politička fraza. Naravno, evo Južni Vest, evo Buma. A nema Buma, bre. Čisto politikanstvo, ali
ne eliminiše odgovornost ove dve direktorice. Ja neću, nikad nisam ostao na pola priče, to budite sigurni. Tako da je to ok. Da se mi vratimo bitnije što letima znači. Učenici od 5. do 8. će dolaziti dve nedelje ko želi da popravi ocenu u malom broju. Sve ocene smo dali kroz jedan eksperiment, a to je formativno ocenjivanje. Učitelji su to najbolje iskoristili, on to ima najbolje mogućnosti. Tako da kada eliminišemo sve to što može, Vukovci, odlični i ovi, oni dolazimo do malog broja. Isto važi za srednju školu, jer veliki maturanti od druge nedelje rade pripremu za studije, od 24. juna imaju upise, imaju online pripreme već uveliko. Sve to se radi sinhronizovano. Prva, druga i treća godina srednje škole imaju dve nedelje za popravljanje ocena, jer tu ima i više jedinice i svega. Ali opet, uz dogovor, uz razno vreme, bezbednost i sve. Dakle, to je sve najavljeno, to je sve organizovano, nije na gubu. Ali treba propratiti sve ono što najavljate. Tu nije ceo odeljenje, tu dolaze individualno. Ne, to će dolaziti... Slučaj će biti po 5-6 đaka. Kad bude mala matura, mi stavljamo celu školu na raspolaganje i stavljamo, znači, da učionici, standard je bude 4 kvadrata po učeniku i 8 za nastavnika. Mi ćemo skoro manje standarde od toga. Ako može 15, stavit ćemo bude 8 ili tako dalje, tako da smo te instrukcije dali. Ovo važno pitanje je šta će se dešavati, studenti počinju kraj maja da bi iskoristili aprilski rok, to je mali 100 broj studenta. Imamo neke vežbe koje ne mogu onaj da se rade za medicinu, te srodne grupe, tehniku, pa boga mi za neke umjetničke fakultete, brajanje, slikanje. Ali rektorka je rekla, nijedan ispit neće moći. Ne, rektorka je bila sa nama i ne samo Beogradskom institutu, nego svi rektori. Ja čak mogu da pohvalim rektora Kragujevačkog instituta koji je bio hiperaktivan u pozitivnom smislu reči. Oni su s Harvardom radili ovaj program napredovanja korone kroz pluća kao virusa i imaju odličan rezultat. Vidi se da su stigli neki naši instituti da napravi respirator i svašta, ne samo pupi, nego i radi Kragujevčani i mnogi drugi. Mašinski je napravio jedan priručni. Znači, i svi sektori, naši domovi su svi radili u funkciji bile korone. Ali, i mi radimo jednu studiju. Ono što je najvažnije, sa UNICEF-om smo dosta toga uradili, online nastavu su nam oni pomogli, softver platili, brzom brzinom smo to omogućili još početkom aprila, da pređemo snimanje od kuće. Jer smo u 7 studija mogli malo da snimamo. I rizično je da toliki ljudi dolaze, to su nedelje bile sve kritičnije. Nastimano je mnogo materijala da bi imali rezervno vreme. Dok smo te softvere dobili, dok se proknjižili, plaćeni u Njujorku, u najgore doba, mi smo uspeli svaka čast u UNICEF-u, zaista su pitali ljudi šta nam treba. I mnogi drugi su dali pomoć. Odmah da kažem, iako su sve ove dušebrižne firme, Krik, Birni i svi drugi zaštitnici čega hoćete, tražili da smo mi to nekim dilovali. Ne, dobili smo sve gratis. I to ne mi kao ministarstvo, nego preko kancelarije za IT. Znate, jer to je sad kad je sve završeno, super. A šta ste vi to? Ništa to nije ni plaćeno. Ništa nije plaćeno. Svi su dali donaciju, sem Google-a. Znači, Microsoft je dao svoje platforme, Teams. Onda su svi drugi, Viber je dao, Comtrade je dao, Comt je dao platformu testa, koji smo radi probu mature. Znači, mnogo toga se uradilo. Radi se jedna studija koja treba da pokaže da je to Srbija možda uradila među najboljim u Evropi. I u obuhvatu i u kvalitetu. I što je zvali ljudi iz raznih zemalja? Ja sam preključio priču s ljudima iz Nemačke, baš imam dosta prijatelja i znam i ministra. Svaka regija u Nemačke ima svog ministra. Oni su jako, jako zadivljeni s onime što Srbija radi. Su mnogi naši đaci koji su kao dopunska škola imaju bolju nastavu nego njihovi đaci Nemačkom. Isto to znamo i Slovenije pohvale, da ne kažem, aj neće osvali iz Hrvatske i susedstva iz Bosne, Sarajeva imamo, iz Atine, iz svih delova. I to je nešto što svakako služi za čast profesorima i našem obrazovnom sistemu, jer su oni taj deo radili. Mi sada istražujemo i studija koja radi UNICEF, Institut za pedagogiju. Ali sad imamo više vremena da se pripremimo za jesen. Ovo nas je zateklo, ali smo na stažu. Mi ćemo zato ovo sve duboko analizirati jednom ozbiljnom studijom. To je uključen Zavod za kvalitet. I znaćemo da li negde imamo džepove. Imamo. Naravno, to bi bez očekivati. Ali da nismo uveli jednodnevni pre 3 godine. Ne bi imali osnovno digitalno pismenost svih nastavnika. I da nije bilo toga, ne bi moglo da se, između ostalog, e-upisa i za vrtiće i za škole. To govori koliko su mi napredovali u jednom vrlo kratkom roku. Ovo je, za mene, recimo, ovo dio bio negde predviđen 22. godine. Znači, proba online mature je tek predviđena pilotu u oktobru na uzorku od 5600 đaka. Vi radite odmah uzorak cela populacija 66.000 ljudi. I onda se ljudi žale kao, znaš, puku Inder, pa nema, pukne i ovako. Šta sad ja treba da grdim provajdere koji su nam dali džabe internet? To nije baš ni realno, ni moguće. Nisu to kontrolisani uslovi. Znači, kad se to podigne na državnu strategiju, onda se u tim periodima izuzetno i pojača. Mi sad znamo snagu ovih baza.
Znači, koliko nam treba da budu serveri i sve drugo. Znači, mi smo sad stvarno mnogo toga ispilotirali. Ovo je baš bio jedan veliki test. Više testova. I formativno ocenjivanje, i digitalno, i nastavno daljinu, i tako dalje. Ali sva ta studija će samo da posluži ome šta dalje. Znači, mi moramo da slušamo struku. Struka zna da je ovo nova situacija i niko nema jasnu politiku. I ne možemo da znamo tačno šta će biti u tom septembru. Ali bi bilo mudro da opet imamo dobru strategiju kod sada. Znači, vidim da se i u Sloveniji, u Nemačkoj razmišlja o tome i šta je isto dobro da znate. Digitalni udžbenici. Oni su i haj podigli nivo i to je ono što smo kod učitelja čak najbolje razvili i u reformskim odeljenjima, 5. i 6. Znači, tamo gde je to uznapredovalo, to moramo da nastavimo. Moramo da vidimo jedan slobodan TV kanal, da li to je RTS3 ili nešto drugo, to ćemo tražiti u države. Tražit ćemo da se ponovo dodeli deci siromašnoj alatići. Smart telefoni, tablet i ostalo, smo to dobili od donatora ove godine. Znači, svi su dali i sve ove mobilne. Da li su sva deca bila omogućena da prate tu nastavu online? Jesu, ali u zadnji čas. Znači, imali smo internet na 99,8 i nešto posto, znači skoro bez 0,2% teritorije. RTS i svi drugi koji su se uključili, dali svoje mreže i kablovske i tako dalje, i SBB čak i svi drugi, bez pardona, je bila preko 98%. Znači, tamo gde nije moglo, mi smo slali štampane formate, PDF i to. Ali sve to možemo, malo nam je ostalo da dopravimo. Trebamo da nađemo načina, resursa, makar i donacijama i odakle god, da nastavnicima obezbedimo tablete. Jer oni moraju da imaju alat. Mi smo davali iz škola na reverse, ali bi bilo smešno da to sad ne uradimo, jer imamo sad analizu kome fali. Znači, nastavnici isto. Onda ista priča o internetu koju nastavnik koriste lično. To je bio samo nevolja prvu nedelju dana koju je koristio Google-ove platforme. Odmah smo dali sve druge platforme koje su išle besplatne. Tako da tu nismo imali problem. I, kažem, u toj studiji već je sad ovolika, ona će biti pokriveno sve. Ako ovo što kaže Mare bude da mi ne znamo, a da idemo nasigurno, moj bi predlog bio da krenemo sa pola odeljenja, što je i u Evropi ideja. Što znači da će biti više odeljenja, ali manji broj dece, je li tako? Ovu nedelju, recimo, ako je to model, mislit ćemo, idećemo dalje to nedelja, dan za danom. Vi idete, recimo, jedan ciklus ili nedelju, recimo, na nastavu redovno. Ali idete nedelju dana na online. Mi ćemo nastaviti da snimamo ovi 70... Znači, kombinovan online i direktno prizor. Imate, znači, da ne plaćamo duple ljude, nemamo pare za to. Da se ne premoblesimo. Da izmislimo novu kvadraturu škola, nemamo ni to. Niti to preko noći nastaje. Se decenijama zgradi. Ali ako imate pola dece u školi, a pola imate od kuće da rade, onda te nedelje... Onda sledeće nedelje ovi koji su radi od kuće. Ako rade od kuće, uglavnom su to predavački deo. A onda kad imate živo nastavnike interakcije, onda vi te imate kroz utvrđivanje, obnavljanje i sistematizaciju. I taj komponent možda može da bude sjajan. I može da bude dugoročan. Dok ovo ne znamo dalje dugoročno. Dobro, ono što bude kvalitetno, to ćete zadržati i u budućnosti. Mi radimo strategiju obrazovanja nauke do 2030. godine. I uspeli smo pre korone da u februaru predstavimo javnosti preškolsko i osnovno. Prekinuti smo na srednjem. Srednje će biti prezentovano negde sada početkom juna. Investicije u obrazovanju i nauci će biti prezentovane krajem juna. Nauka će biti prezentovana. Mi smo sve vreme radili. Samo čekamo nove termine da taj posao uradimo. To ne može nikom mjesto nas uraditi. Jer da dođe nova garnitura, ministarstvo ono ovo ne zna. A 21. će naići. Znači, naša je dužnost da uradimo sve da bude to i pored ovih korona i svega. Tako da će nauka na dan nauke biti prezentovana, to je dan kad je Tesla bio u Beogradu i to je nešto što smo tada. Ostaje nam visoko da bi celo leto radili na tome u septembru i da radimo na finansijskim efektima strategije za oktobar, da do novembra ona bude spremna na usvajanje, javna slušanje i tako dalje. Tako da je to jedna složena procedura. Dakle, pravi se, ministre, ako sam dobro razumela, pravi se zapravo plan za neki najgori scenario koji može da se dogodi što se tiče pandemije. I da ne bude tog drugog talasa, vi ćete raditi šta. Vidite, mi sad imamo novine u sistemu. Nas je sad ovo ponukalo da u tim strategijama bolje vidimo neke stvari. Mi ćemo forsirati fakultete da se akredituju za nastavu na daljinu. To mogu da izvoze kao dobar proizvod. To rade zemlje po svetu, odlično. Dobro zarađuju. Znate, kad neko ne može da dođe od strane studenta, hoće ETF, a vi imate nastavno odeljenje u fakultete, uzimate lepe pare. Zašto ne treba nekih velikih resursa? I za to možemo da se opremamo, dok ne bude živi dolazak i svega. Tako da mi imamo dosta toga da pripremimo na tehničkom nivou, a ne previše. Na nekom tom nivou sa Telekom razgovaramo o jednoj platformi koja bi bila namenski. Ovo su sve bile prilagođene platforme. Znači, mi smo u jednoj dobroj improvizaciji i tehničkoj morali ovo da radimo. Ali svaka čast, ogromna većina prosvetnih radnika je dobro bila obučena, davali smo obuke u trajanju korone. Imaćemo sad saznanje gde to nije. Neću da glorifikujem. Sigurno da ima propusta.
A znači, zašto? Anketa o svemu što se radilo ide na tri mesta, sve obuhvatne. Obuhvata sve učenike, sve roditelje. Ali, ministre, moram da vam kažem jedan stav koji zapravo negde se steka kao mali problem. Po prvi put sada roditelji aktivno učestvuju u školovanju svoje dece. Neki su samo rekli da je bilo jako teško i nezgodno s tim da su i roditelji najčešće radili od kuće u ovo vreme vanrednog stanja, a da su negde paralelno morali sa decom da isprate, pogotovo i najmanji razredi. Dakle, govorimo prvi, drugi razred, verovatno. Plaše se, ako bi se to tako nastavilo, prosto teško je kao raditi, mislim, teško raditi svoj posao paralelno sa tim. Samo ću da dam jedan savjet da ispravim, mogli su se bolje da organizuju. Znači, to je sad tehnika svakog domaćinstva. Pitajte ljudi, imat ćemo to anketi. Kako se snaši, imate li dva televizora, imate li više alata. Znači, Srbija je digitalno, do pre tih godina je bila i high nisko. Da ne pričam da je digitalna pismenost u školama bila do 40%. E, moram da priznam, jedna pohvala, kažu da su sada i mališani koji ranije to nisu znali, znaju da uključe kompjuter, znaju da otvore programe. Dakle, najmanji... U preškolskim uzrastima. Ne, nego, ali oni gledaju najčešće igrice i crtaće. Sad su znali da uđu u programe, Word i slične. Da smo mi još pre 8 meseci, to će početi od septembra, spustili informatiku kao obavezan predmet od 1. do 4. osnovne. To je išlo bez ovoga korone, mi smo tu imali viziju. Znači, imate portal. Recimo, ovdje RTS Planeta bit će drugi. Vi u to vreme ne morate. Imate sve da programirate da to sebi pustite nastavu od 12 do 2, jeste radili svoj posao, a onda od 2 sedete pa pomožete. A onda se uključuje nastavi na Zoom, na druge platforme. Mene interese stepen koliko su mogli profesori da se uključuju i koliko su direktori bili fair da to prate. Imam indicije da negde nisu. Imam prijatelje, rođake, pitao sam ja, ali je to dovoljno. Sad će ta anketa nam to kaže. Nećemo niko previše da grdimo. Ali moraju da shvate da je to posljednje, da moraju toku leta da zgaze na obuke direktorne licence. Sve što smo započeli od reformskih programa bit će isključeno i jednosmenska nastava. Ove godine će još 261 škola osnovna da uđe u taj projekat. Sa ovih 204 od prošle godine to raste. 50 srednjih škola prvi put ulazi i 5 specijalnih škola. Onda su škola za decu posebnim potrebama. Tako da je to nešto što ništa ne bagatelišemo. Kako će, ministre, funkcionisati testiranje za upis u prvi razred osnovne škole? On je online funkcionisao, dakle prijave su bile, to je sada sve zabeleženo, povučeni su svi podaci iz preškolskih ustanova online. Dakle, šta će biti potrebno sada? Dve operacije moraju da se završe za mališane, jedna je testiranje, druga je lekarski pregled. Ili su lekarski pregledi sad funkcionisali i u vreme da počnu rade vrtići, znači to sa zdravstvom da rade. Nećemo da pravimo gužu u školama dok traju ove neke obaveze. Čim po meni se završe mature, a to je 19. juni, od 20. juna, znači 21. mogu već da se dogovaraju, da zakazuju. Oni su evidentirani. I ništa roditelji neće da jure papire, to znate, to sve ide. Škola obavezi, povlači iz baza, MUPA. Čak i za vakcinacije, povlači iz doma zdravlja. Sve iz doma zdravlja sada. Taj pregled obave i škola povuče od doma zdravlja. Imaju potvrde od preškolskih, to će isto online škole da rade, da su slušali obavezan preškolski program, ali sa školskim psihologom ili pedagogom to će se dogovoriti, jer već su ostvarili komunikacije i već se to uraditi stručni saradnici škola. Ja ću im poslati uputstvo kad je to najpogodnije. Samo da ne pravimo gužvu u školama, zato mi je bio poenta da to... Da se ti to rasporedi i da to bude... Pa neće niko, sigurno da ide nekakva letovanja pre jula, znate, mislim, na kraju treba, ovo tako mora, a nije tako strašno, tako. Ako imate još 11 dana ili 10 dana juna, a imate od 8 do 8 uveče, a nemamo ni toliko dece po školama, to, a dva, ako je veća škola, imate i psihologa, pa oni podele to. Tako će to lagano se uraditi. Dakle, ostaju samo pitanje ovi fakulteti koji su stručni, uslovno rečeno, koji ne mogu online da obavljaju i ispite. To će se raditi od fakulteta do fakulteta, govorim konkretno o umetničkim akademijama. I to i tako dalje. Ali mi moramo mnogo toga... Ja sam shvatio da ni jedan fakultet neće imati online ispite. Ne, postoje po našem zakonu. Tu je prostor za manipulaciju ogroman. Znači, ja neću da krivim, ne znam, 10 privatnih univerziteta. Možete misliti kako bi to bilo milina, ako neko se zaigra, nemate kontrolu. Zašto si dobio akreditaciju da bi činili ispita? Mi nismo uveli standarde merenja kvaliteta u visokom i to sad radimo u novoj strategiji. Znači, indikator kvaliteta mora bude zasnovan na realnim pokazateljima. Vi imate u prosveti da se rade mature, imate da eksterne preglede škola, neće niko doći da kaže studentu koji je diplomirao, aj sad test da vidim šta si naučio. Razumete, postoje drugačiji modeli i da vam kažem, prvi put je akademska zajednica spremna, jako radimo tome dve godine, da tu radimo zajednički i nikad po meni nije bila bolja saradnja akademske ili naučne zajednice sa bilo kojim ministarstvom. Radimo u 40 godina.
To i oni kažu. Ali smo zajednički evo došli do konsenzusa šta sve tu trebamo da uradimo. Šta je bitno? Bitno je da mi moramo da, ako ja naravno budem vodio ili neko ko bude vodio, svakako to mora da se uradi. Moraju zakoni sistemski koje smo pre 3,5 godine doneli, da se rade iz početka. Nešto su glupavi, nego što smo ih prevazišli. Što možemo da idemo na viši nivo. Znači sad možemo bliže da jurimo ono što radi Skandinavija, drugi, evo sad smo testirali šta možemo, a šta još trebamo. Ali mislim, šta si ti pomeri u svom mandatu? Pa ne bi imali vremena da nabrojimo. Pa da čujemo, evo. Pa ne može, iz svakog segmenta, ali najbitnija priča je da smo donijeli 36 zakona. Iz tih zakona smo stvorili ambijent da ovo sve menjamo. Najvažnija stvar je promjena paradigme nastave i učenja. To sto put kaže. Sad kad su roditelji kukali kako... Da to nije promjena, ne bi ste se ni snašli sad. Ne, zašto sad mature možda radimo sa zadacima otvornog tipa? To je jedna tiha, fina pređa koju ne vidite na prvi pogled. A evo sad bila prilika, vidite rezultat. Lako je prepoznati digitalne promjene kada vidite da ljudi napreduju to mogu. Teško one fine promjene kada ti moraš da bubaš pa da odgovaraš na pitanje i da prenosiš sadržaj. A mnogo je finije i to smo uvežbali sada u meri. Sad ta studija će reći koliko. Koliko ste vi kao grupa dobili od profesora koji je dobro obučen zadatke da radite projektnu nastavu. Znači vi morate da znate to, vi morate da učite literaturu, morate da razmišljate i primenjujete stečena znanja. To PISA meri. I mi smo čak u ovim okolnostima nismo odustali ni od čega. To Srbiju čeka narednih dobrih 4-5 godina da nastavi taj put. I mi smo ga dobro utrli. Na svim nivoima obrazovanja, na nauci i tako dalje. I to je dobra priča. Kad bude se radio novi zakon o visokom, a mora da se radi, zbog finansiranja visokog i svega, mora da se to promeni, ali da se uvede i veći broj akreditacija, ona je laka. Znači, ista akreditacija važi za nastavu na daljinu. Kad se to uspostavi, kad se uspostavi indikatori kvaliteta, onda nema da može da muva, recimo, neki prijatelj fakulte sada. Ne govorimo o tome. Zašto? Pa ne može da muvaš, jer algoritam kako se ceni tvoj kvalitet počinje od ulaza. Jer državna matura početna ocena, neutralna. I ti si vukovac. Ti si vukovac i za privatni i za državni. Ne postoje zakon iz jedne i za drugi. A ako si ti ušao tamo sa realno 3,50, a sad imaš fingirani 4,50, ti ne može da imaš startno dobru osnovu u poenima kao fakultet. Onda ti džabe dižeš ocene, poklanjaš ispite i završavaju svi preroke i tako dalje, jer to ti neće anulirati početnu vrednost. Ako imaš fakultet koji prima vukovce, medijski, bilo koji, oni imaju startu ulaza veliku poensku razliku. I onda se to dalje održaje. To je samo jedan set indikatora. Drugi set treba da budu internacionalne veze, procesi, međunarodna saradnja. Kako znamo šta je šangajska lista? Pa ona govori o nauci i univerzitetu. Znači, ovdje govorimo o nastavi i o drugim procesima. I poslodavce smo uključili. Znači, sada, da nije korona prekinula, živa trka je bila koji će fakultet da napravi bolji savjet poslodavaca. A čekalo se godin i po dana, nije se o tome ni htjelo se razmišljati. Imamo još da razradimo uloga menadžera na univerzitetima koji donose poslove, koji rade ozbiljne stvari ili dovode studente. Tako da mislim da smo na jako dobrom putu kod visokog i njemu smo najviše pažnje posvetili i najlakše smo išli. Prosveta je utemeljila sve svoje putne pravce. Reforma strukovnih akademija pri kraju i tu stvarno smo dobre rezultate ostvarili. Ići ćemo dugoročno šta su bitni ciljevi da srednje bude zakonom obavezno, da preškolske programe od 3 godine budu u obavezi zakonskoj, ali nemamo tu još izgrađenu infrastrukturu. Došli smo do 66% i to će biti u narednom ciklusu na investicijama najveći zadatak. Ministre, hvala vam najlepše. Samo jedno pitanje za kraj. Kad god smo bili nezadovoljni sa situacijom u zemlji, ako nam se nešto ne sviđa, ako ima nekih anomalija, mi kažemo to je osveta loših đaka, jer loši đaci su uspevali. Da li u Srbiji sad uspevaju bolje dobri đaci ili loši đaci? Pa ja ceo moj životni vek koristim za kvalitetno obrazovanje. I uvek sam u školi govorio, ljudi, neću da mi prođe nastavničko veće da pričamo o 3 problema. Izdvojite se, rešite, pričajte individualno. Daj da posjetimo pažnje dobroj deci. Vidjet ćete da ove godine podigli smo još 3 programa i pored korone, znači ići će konkurs za nadaren za istoriju, geografiju, društvo, nauku, znači genotu i novinarstvo i sve spada. Onda imamo drugu grupu nadarenih za umetnost u gimnazijama, što nikad nije bilo, za scensku, za dramsku, za vizualnu i tako dalje. I prave sportske gimnazije, prave sa programom za sportske i bit će u 1. 7 gradova. Uz ono što smo digli prošle godine, biologiju i hemiju, uz postojanje fizike, matematike, informatika i dalje napreduje, mi dolazimo do onoga što kaže nikad u Srbiji nije prepoznato da u svjetskim standardima je nadaren đacima data takva šansa. I mi ćemo doći do ozbiljnih negde 4,5 do 5% populacije, što je realno u svetu. Ali smo dobili ambijent. Hvala najveće. Pratimo situaciju i shodno bilo kakvim promjenama zovemo vas da ovdje objasnite i nama i našim građanima. Svako dobro. Hvala najveće. Nastavljamo dalje.